Zanemarite što mi se kadar ovako mrda naslonjeni telefon na bebu, pošto nemam trenutno onaj stativ. Danas je 2. avgust, trenutno negde oko 10 sati, a ustali smo ovako rano zato što smo noćas išli da pokupimo divnu komodu koja nam je stigla iz Slovenije. Znači, previše sam uzbuđena, toliko sam uzbuđena da nisam mogla da spavam noćas, znači to je bilo strašno. I danas ću sa vama podeliti naš jedan dan zajednički, onako, bebeći moj i pravit će nam društvo Anđa. I pošto će danas biti baš interesantan dan, ostanite sa nama do kraja videa. Gde si, Anđa? Dobrodošla! Dobrodošla. Kako je bilo kod zubara? Ajde, upade. Mislila sam da mi izvadi u život. Stvarno? Bolelo. Anđo, šta kažeš? A? Kako? Ne znači ludilo. Oduševila sam se, pogledaj, molim te, ove sunđere i ovo kako je dobro. Žao mi je bilo da otvorim. Tako da neću uvijek otvarati dok je ne stavimo na pravo mesto. Imaš i visinu. Pogledaj koliko je dobro. A vidi, molim te, štampu. Vidi sličicu. Kako je bilo? Ima i ove. Umrti. Da. Gdje je mala guza? Gdje je mala guza? Ovo si gledan ti. Da vidimo. Uuu, piškio si se. Ajde, sad ću da te kupam. Ajde, idemo na kupanje. Ajde, pa ćeš da ručkaš. Je lijepo, Mirco. Kako je? Ti se sviđa? Da, baš je lijepo. Šta kažeš na novu komodu? Ti se sviđa? Pogledaj kako je velika. Vidi, možeš lijepo da staneš. Mogu normalno da te presvučem. Da, imaš konačno mesta, pogledaj, možeš i rukice da zašeriš, da. Mali Batman je konačno zaspao, možeš da se tušne na brzaka. Ljudi, ova ležaljka je fantastična, uvek se uspava u njoj za čas, znači vrh stvar. Ako nemate, nabavite obavezno. Znate šta najsmješnije od svega? Pored toga što izgledam ovako jezivo, pošto sam jedva spavala noćas, pojelo me ovdje nešto pa izgledam još smješnije. Ali nije to poenta priče, nego sam htjela da vam kažem da sam skoro sređivala svoj orman i onako sam rasporedila letnje i zimske stvari u nadi da ću isterati mačku iz svog ormana, odnosno u nadi da ću isterati sa crnih stvari, jer večito spavam u crnim stvarima i toliko budem dlakava da smuči mi se život. I ja operem te crne stvari, međutim ništa se ne dešava, dlake su tu i dalje. I ništa, ja to sredim i vidim mačka izašla. Ja kao, joj, ekstra, evo te, konačno uspela sam. Izbacila sam mačku do jaja. Nema više dlaka na crnim stvarima. E, znate gde sad spavam? U peškirima. Mačka je odlučila da sada nađe sebi drugi dom. Kad se istuširam, znači budem dlakavija nego kad sam nosila crne stvari i bukvalno mi dođe da se roknem. Ako imate neki savjet kako da mačku ubedimo da više ne spava tamo gdje ne treba da spava, recite, dajte neki savjet, pomozite, zato što je ovo strašno, znači ne može čovjek da se istušira da ne bude prepun dlaka, jao fuj. Konačno došlo vrijeme da doručkujemo na brzinu, vidimo što dođe tata. Sendviči su od domaćeg hleba koji sam sinoć pravila, stavila sam obično belo i malo integralnog brašna i dodala sam malo ječmenog. Recept za ovaj hleb možete naći u jednom od mojih videa, ostavit ću vam link ovdje u opisu. A unutra smo stavile humus, malo senfa i pohvane tikvice koje sam spremila posne u redni, znači ovo je ekstra ekstra kombinacija i malo ćemo da obogatimo to sa salaticom od čerija. O, konačno da jedemo. Najsmješnija stvar od svega jeste što ni Anđa ni ja ne možemo da jedemo sa prednjim zubima. Ona je slomila ova dva prednje zuba kad je iz oka pojurila pre dosta godina, bila dosta malo. A ja ne smijem da jedem na ovaj zato što mi je zubarka to uništila u osnovnoj školi i onda su morali da mi vade živac. Pa su mi nadograđivali taj zub, tako da šta da radimo, jedemo kao neke trave. Sa strane žvačkamo kako stigne. Se sviđu? A hleb? Ja hleb sam niču probala. Jutro su, četiri jutro. Hleb je baš dobro, a? Šta hleb? Šta hleb? Upravo je stigla tati donio lubenicu, morate da vidite koliko. Koliko ima jedno, 16. Da, da, baš se vidi. Ne može da stanu kadar. 15 kilo i 300, tačno sam znao. Ti ne kupuš lubenicu ispod 16 kilo.
Jednom je kupio lubenicu od 11 kila i išli smo u biciklu. Tako da je jednoj ruci nosio, drugoj je nosio. Kako je vozio? Ne znam. I pritom smo kupili još 10 stvari i onda je morao da nosi u jednoj ruci ovu jednoj ruci. Dobro se nismo poubijali. Kaže mi tata, kako ti uvek nađeš tako dobro lubenicu? Lubenicu je ženo, nikad ne znam, ne možda izabereš. Samo možda dobiješ. Lele. Spavanje nije dugo trajalo. Idemo loptu sa djetom, a? I konačno smo krenuli u šetnju. Jutro se mu izgrade. Prolazimo kroz pustinju. Prođe četiri gori ti dobro da vas uđe. Ćao, Lubenica. Ujebe. Uzeli smo kolica, idemo sad da uzmemo bebu. Pora me zezoš ti. Gledaj njega, molim te, jao. Znači ti je realan čovek, alo. Kako ste vi ludaci, gledaj njih. Bebcu, ideš u kolica, ajde. Samo da prođemo ovaj haos. E, ovde su bušili pre neki dan zemlju za onaj gas i sad su nam ostavili ovde ovaj haos. I tradicionalno kad dođe neko od mojih anđa i svi ostali, uvijek idemo na sladoled, tako da idemo i danas, pošto je prevruće. Još to je lepo. Ti ga ližeš, sam se sad opet miline. Pa da. Vidiš kako lepo. Majko mila. Jada, dječka. Ja ću crći pored vas. I mi ćemo pored tebe, samo se sprdaš s nama. Na tebi, kukura. Pošto se javiš mi. Ide do kante kod da ide na šetnju po modnoj pisti. Priča ti o tome kako da što lakše skinete. Istina, ništa nije slagala. Upusti se vama, ništa ne sekiraj, ono, sve ćemo. Ljubite majke u tati na obraz, pametnica moja. Gde si, gde su? Si gledaš? Hej! Slušaj muziku. To je neka svadica iza leđa. Nisam sigurna, baš je dobro. To je ciganija. Jesi čuo, bevcu, šta ti je deda rekao? Nek ustane da ja legnem. Bebcu, mi se to smiješ u babinoj fori. Tako. Šta si rekla, mama? Kažem da je deda najljepši na babi. To kažem. Tako je. Si najljepša beba muška na svetu koju sam ikad videla u životu, mami. Jeste, možeš slobodno da budeš narcis na babu. Slobodno. Što je ovo, Miću? Foto moja lepa. Još malo poćemo da pričam. Jel laž? Hvala ti na osmehu, divac. Ulepša si mi dan. Bravo, bravo. Gde si, Cveto? Mi. Da ga cimo. Otišao si svojim putem, a? Dedo. Doći. Hajde u park. Sad smo mi davali. Dva. Dva. Gdje si? A paca, mama. Stan. Pomagaj. Srećica. Kakav si ružan. Pošto je poznato da smo mi dosta bahati ovako što se tiče ručka i generalno hrane, danas ćemo za ručak spremiti nešto mnogo skupo, a to je krompir salata. Ovo je hleb što sam pričala za vreme doručka, znači baš je boli glava. I imat ćemo ga i za ručak i preukusan je, baš je preukusan, tako da ako želite da ga napravite, pogledajte link u opisu videa. Da li je to rekao da treba da oljuštim krompir? Krompir je to sam učinio za mene.
Gavrilo. Najdivnija stvar, pazite sad ovo. Amortizeri. Znači vrh, vrh, vrh. Sve ono kako je bilo u prethodno i samo što ovdje ima dosta više mjesta pa ima malo lufta, ali sredit ću sve detaljno i lijepo ću vam pokazati u narednom videu. I evo, bebac je zaspao, odah na brzinu da odredim trening. Čuje se ko konj da ide. Ko kopita da imaš sve to, a ne nokte. Mogli bismo i da ti ih skratimo kad smo već kod nokte. Bebac se nije pomerio. Ja završila trening i sad je vreme za spavanje, stvarno.